Nepisano pravilo da su za loše rezultate uvek krivi treneri dobilo je potvrdu i u slučaju fudbalskog kluba Pobeda, koji je posle 6 uzastopnih poraza prekinuo saradnju sa Slavišom Kovačevićem. Kovačević je predvodio Beloševčane do najvećeg uspeha u istoriji kluba, 4. mesta u premijernoj srpsko-ligaškoj sezoni, pa otuda i žal što je dugogodišnja uspešna saradnja okončana na ovaj način. Ali ja se nadam da će Kovačević da se malo odmori i da iza toga preuzme neku veoma jaku ekipu, jer on to može, a mi ćemo da nastavimo ovde sa gospodinom Željkom Miloševićem. Mislim da to je jedna sportska figura u Kragujevcu, sportska ličnost koja jednostavno može pobedi u ovom trenutku da pomogne, da je podigne i da jednostavno i javnost i svi na neki način ne osete odlazak ovog jako dobro trenera Kovačevića. Angažovanje dugogodišnjeg kapitena fudbalskog kluba Radnički Željka Miloševića, koji je igračku karijeru okončao početkom ove godine, došlo je kao plod saradnje dva kluba. Milošević se nada da će pobeda vrlo brzo biti na nivou igara i rezultata iz prethodne sezone. Zaista je više nego iznenađujuća ova crna serija koja je desila se pobedi ovih 5-6 utakmica sa negativnim rezultatskim ishodom i nažalost moj prijatelj Koča je u dogovoru sa upravom kluba napustio trenersku klupu i eto, namestilo se tako da ja počnem svoju trenersku karijeru u pobedi. Novi trener debitovao je danas u vanrednom kolu duelu sa Jasenicom iz Smederevske Palanke.